Zdravo svima, dobrodošli u prvu emisiju Fantaziramo podcasta, prvog podcasta na košarkaškom nebu Srbije, a verovatno i sveta, i samo o Euroliginom fantaziju i samim tim o Euroligi. Ovim svim temama vezanim za fantazij bavit ćemo se moj kolega s fakulteta i kolega iz podcasta Rastko i ja, Luka. Rastko, reci mi i reci nama svima šta misliš ti što smo počeli da snimamo tek sad na polusezoni i sad nismo u nekim uslovima snimanja, već sledeće nedelje ćemo imati bolje uslove snimanja. Šta misliš o prvom delu ove polusezone? To je prvom delu ove sezone Euroligi, u regularnom delu, prvoj polovini. Pa prva polovina sezone jeste obeležena kao i čitava prethodna godina, to jest dosta uticalo na ove raspored na tabeli jeste korona i sam virus, izostanak nekih igrača bitnih u rosteru određenih timova, kao i odlaganje određenih mečeva. Sad, ono što prvo bode oči jeste Himki na 18. mestu iza Asvela, Panathinaikosa, Zvezde, Albe, Fenerbahča koji nije ni senka onog Fenerbahča od pre par sezona. Sad Himki, zašto se on nalazi na 18. mestu, jeste zato što je možda jedina ekipa koja je ispala fair. Ili glupa, sad zavisi kako ko to neko posmatra. Određene ekipe su imale problema sa zaraženim igračima, pa samim tim su i utakmice odlagane, kao što je Alba, kao što je Zenit, kao što je Asvel, i oni jednostavno nisu igrali svoje utakmice. Pogledamo Zenit je na 5. mestu tabele, a Himki koji je sve utakmice bez Šveda, bez glavnih igrača. Sa maltene omladinskim timom, pola tima je bio omladinski tim. Tako, i sve utakmice su naravno izgubile. Tu se istakao Zajcev, kojeg smo svi imali. Kojeg smo svi imali u fantaziju za te pare jeftine. Imao je jako bitnu ulogu u timu, samim tim jer je bilo 7 igrača, 8 sve ukupno. Igrali su sa 2-3 izmene, tako da to je nešto što je obeležilo. Sve se slažem, za Himki se sve slažem. A ko te najviše iznenadio u prvom delu sezone? Pa svakako najprijatnije iznenađenje jeste Bayern. Isto sam gledao sam 4. i 5. mesto. Da, i Zenit svakako. Zenit dobro sastavljena ekipa na svim pozicijama. Bayern timska ekipa, odnosno igra timsku košarku kao i sve ekipe Andreja Trinkijarija, bez nekog izrazitog pojedinca, jedino ko se tu recimo istakao značajnije u prvom delu jeste Lučić, koji je posle zbog povrede, izostaje već neko duže vreme, ali svakako Bayern nastavlja da pređe pobjede, pobedili su Barcelonu, što svakako nije lako. Da, ali dobro, Barcelonu bez Mirotića, isto kojeg su svi imali i sve nas je zeznulo to što smo imali Mirotića u timu, ali mislim da svaki tim koji je iole bio buđen i imao je Mirotića. Svaki tim koji je imao budžet, čak i budžet za 10 miliona, mislim da je imao Mirotića u timu. Pa Mirotić se pokazao kao najsigurnija varijanta na toj poziciji, svakako na kojoj poziciji nema. Na toj poziciji generalno nema mnogo igrača za izbor. Dok recimo na nekim bekovima, dvojkama, kečevima, tu ima izobilja raznoraznih košarkaša kvalitetnih. Sad na poziciji trojke, četvorke tu baš i malo fali. Mislim, nema tu loših igrača, ali gledati igrača kao igrača i gledati igrača koji treba da ti donese indeksne, odnosno samim tim poene za fantazije, kroz druga priča. Tako je. A ko te najviše razočarao? Razočarao? Ili iznenadio, ne mora razočarao, iznenadio, mislim. Razočarao za fantazija, iznenadio uopšte u cijelom takmičenju. Razočarao za fantaziji, pa svi smo nekako čekali povratak Shayna Larkina, koji se vratio iz
ne povrede, već je imao operaciju tokom leta, pa je samim tim i pauzirao neke povrede koje je vukao od ranije. Kogod je pratio košarku, znao je kakav je Larkin bio prošle sezone, a pogotovo kogod je igrao fantasy, znao je koliko može poena u fantaziju da samim tim da donese. Da, prošle sezone pogotovo. Oborio je, nije da li je oborio rekord, uglavnom imao 55 poena prošle sezone, čini mi se, u jednom kolu. Da, jeste. Tako da, ali on se vratio, očigledno tu ima neki problem, mislim, ima neki problem u igranosti, možda nekog straha od ponovne povrede ili jednostavno forme koja još nije na zavidnom nivou, međutim on je sad spada u grupu jeftinijih igrača na toj poziciji, a da valjaju, što svakako treba ga uzeti u obzir. Treba. Da, vidiš, i mene je najviše iznenadio Bayern, jer nisam očekivao da će Trinkieri tek da napravi takvu ekipu. Imao je kao što sam rekao, imao je malo sreće, na primjer, protiv Barcelone. Išli to iz mog ugla. Protiv Barcelone nije igrao Mirotić za Barcelonu, pa su imali neke utakmice na po jednu loptu, ali sve u svemu oni su jako, jako dobro prošli. Kao i Zenit i slažem se. Trinkieri je dobio, dok je prethodne sezone, odnosno prethodne dve u Partizanu, je dobio mnogo utakmica na jednu loptu. Da. I Zenit isto, ali dobro, njima je trener Xavi Pascual, on je baš iskusan trener u Evropi i onda je spojio lep tim. A najveće razočarenje, najviše me iznenadio negativno Makabi, ajde recimo, je sa skorom 7-10, mada su svi tu blizu top 8. Makabi je u dve vezane utakmice izgubio dobijane meč protiv Valencije i ja mislim protiv Armanija, ne mogu da se setim tačno. Znam protiv Valencije kad je Dubljević ukrao loptu na sredini gde su dobijanu utakmicu, gde mislim čak možda Valencija morala da pravi neki faul da bi stizala razliku, iz kontra su tako izgubljene lopte i kontra došli do prednosti i na kraju savladali. Da. Inače, ako neko razmišlja zašto ova dva lika komentarišu fantasy, koje su njihove kompetencije, kako su oni koji legitimitet imaju da komentarišu fantasy, pa imamo legitimitet da poznajemo čoveka koji je bio prvi na svetu u fantaziju Euroliginom prošle godine i u suštini to je to. Mi smo ovako fantasy entuzijasti i nismo loši, ne možemo da kažemo da smo neki među prvih, 500 na svetu, ali ne možemo da kažemo da smo baš loši, tako da mislimo da imamo kvalitet da komentarišemo i da pogađamo, po znacima navoda, igrače koji bi mogli da budu dobri u fantaziju i za sad su nam timovi vredni između 16,5 i 19 miliona, što je tu već negde među najvećim vrednostima u celom fantaziju. Sad Rastko je tim 19 miliona, meni je tim 16,5, Rastko je skoro 20, tako da veoma smo kompetentni. Kogod nije igrao fantasy, može da se oproba u tome, jako zanimljiva stvar. Mislim, jako zanimljiva stvar ako to posmatrate onako staloženo i kao vid zabave. Da. Svakako je ume da bude jako frustrirajuće. Na momente može da bude jako frustrirajuće i ako ništa... Ali cena igrača, odnosno čitavog budžeta tima je kao i u pravom sportu, je jako bitno. Jest. I ako ništa, kompetentni smo da vodimo ovu emisiju iz razloga što smo prvi koji smo pokrenuli emisiju o Euroliginom fantaziju u Srbiji, a ja mislim verovatno i van Srbije, verovatno i u Evropi. Ja nisam čuo da postoji negde takav podcast. Možda postoji, ali ja nisam čuo. Postoje intervju i
neke Evroligine emisije o Evroligi, ali o fantaziju konkretno ne postoje i zato smo vrlo srećni. Bilo bi lepo da mi dođemo do tog nivoa da imamo intervjue sa igračima. Da. Pa makar to bio i Branko Lazić. Na primjer, da. Branko Lazić koji je među najjeftinijima u fantaziju je, mislim, zna se zašto. I redovno ide u minus. Redovno je u minusu i verovatno od najomraženijih, sigurno je u stvari najomraženiji igrač i najnekupovaniji igrač Crvene zvezde. Dobro. Hajde da počnemo sa našim prvim delom emisije nakon uvoda. To je deo komentarisanja utakmica koje su se odigrale u poslednjem kolu i s obzirom na to da smo mi završili polusezonu, komentarisat ćemo utakmice 17. kola i najbolje pojedince. Rastko, prva utakmica Himki Olimpijakos. Poraz Himkija, očekivan, neočekivan? Pa, meni neočekivan. I meni isto. U najmanju ruku sam mislio da će biti egal. Čak sam mislio da će možda i Himki tu odneti pobedu. Ja sam očekivao Himki u pobedu. Baš mi iznenadilo ova velika razlika Himki. Ajmo po igračima. Šved, 22 poena, šut iz igre 6 od 14, pardon, bacanje 7 od 7, indeks 28. To je za Švedove standarde jako dobar indeks, on ume da se raspuca i da indeks bude jako, da procenat šuta bude jako nizak. Ko je ovde još oduševio? Vjalcev, neočekivano. Vjalcev, on ima jako 5 od 6 trojke šutira. I čitav njegov indeks ide samo na osnovu toga, što je super, ali to nije nešto može da se ponovi iz meča u meč. Da, i pritom nije im doprinalo nikako pobedi, pukli su 17, baš je... I Jordan Miki, koji je isto jedan, pored Šveda, možda i najkvalitetniji košarkaš. Sad jedan nosilaca, sigurno. Tu im fale tima i Repko, ne znam šta je sa Repkom. Pa ne znam. Postoji neka priča da će možda da idu iz Himkija za tim opravdano za Repka, mislim da nije. Olimpijakos. Sa druge strane, Slukas i Vezenkov. Slukas kao vođe, lider tima, vratio se u grčki tim posle epizode u Fenerbahčevu i Saša Vezenkov koji iz kola u kolo pokazuje da je sve bolji. Da, Slukas indeks 29, Vezenkov 26 i Elis 22, što će im dosta uticati na cenu, ja mislim. Pa svakako Vezenkov je, što se tiče uspona cene, Slukas je gore dole, toplo-hladno. Slukasu je cena skočila za 200.000, Vezenkovu za 180 i Elis košta 0,75, pre ovoga je 0,65 koštao, tako da je ovo dobra kupovina bila. Koga ima? Generalno treba birati centre protiv Himkija, zato što generalno ne znaju nešto mnogo da brane. Uglavnom su centri protiv Himkija, centri koji lepo odigraju i imaju dobar indeks. Da, dobro. Sledeća utakmica, Efes Real, neočekivano za mene isto. Da se Larkin ovako raspadne. Pa meni je očekivano. Tebi je očekivano? Jako. Pa očekivano mi je pobeda Reala. Aha. To mi je očekivano. A Larkin je u igri proveo 29 minuta, za to sve ukupno šutno je 6 trojki, nijednu nije pogodio, šutno je 5 dvojki, pogodio je 3. Da, Larkin se raspao baš. Ok. Imao je 6 indeksnih, na kraju 7 poena. Znači, kad je njima najbolje bio Vasa Micić sa 13 indeksnih, znaš da, ne moraš da gledaš opšte rezultat, znaš da su pukli. Vasilije Micić koji ima 16 poena, 13 indeksnih. Da, 0,6 i on za trojke koji je Larkin. 5 skokova i 5 asistencija. Da, ovde u Efesu u suštini svako je razočarao. 6 trojke, tako je. Svako, nema nekoga, niko nije za pohvalu što se tiče ove partije. Vasa Micić igra dobro i od prošle sezone, trudi se za tim, sad nekad je dobar za fantaziju, nekad nije. Nekako njemu prija
čini mi se za fantasy kad je Larkin tu, da ne mora sva odgovornost da bude na njemu. A što se u tiče Realu Tavares raspad. Tavares se raspao. 7 indeksnih. Trey Tompkins je solidno odigrao. 13 indeksnih. Da, moramo reći Tavares 7 indeksnih na cenu od 3,35. On je zapravo najskuplji igrač u fantaziju. Tavares kao najskuplji igrač u fantaziju. Ne znam da li ga je Mirotić prestigao samim tim što je opala cera. Nije, tu su negde. Tu su negde, da. Kozer i Laprovitola, igrači koji su preuzeli tu neku ulogu na playu kada je Campazzo otišao u NBA, dobili sve više minuta, sve veću ulogu, samim tim i indeks im je sve bolji. Alba, Žalgiris, ovde je moglo svašta da bude, Alba je tesno izgubila, Fontecchio se vratio u igru i sa indeksom 16 malo je poboljšao svoj nastup. Alba ima igrače od kojih svako može da nabije dobar indeks. Alba isto jedan timski. Da, baš timski sastav. Jest. Da nema neke istaknute zvezde, recimo Sikma tu nek bude kao neki... Sikma prednjači po ceni. Tako i kao neki igrač koji je bukvalno sve radi. Od poena, skokova, asistencija, da, neki Albin Jokić. Tako je. A ovde u Žalgirisu... U Žalgirisu Hayes 24 indeksna, Lovern 19 indeksna. Neočekivano 24, barem za mene. Žalgiris isto jedno prijatno iznenađenje ove sezone. Kad je Šarunas otišao, mislio sam da neće biti na tom nivou kao od prethodne sezone i sezona pre te, međutim sve tu izgleda ide kako treba i dalje. Da. Makabi Zenit. Pa ovde isto moglo sve da bude, ali ja sam očekivao Makabi, nije bio Makabi, očekivao sam Wilbekina, dobro imao je 16, ali ima šut 5 od 15 iz igre, tako da je ovih 16 moglo bude mnogo više samo da je malo precizniji bio. Za početak ja sam očekivao tu sigurno pobedu Makabija, pogotovo što su igrali kod kuće. Mislim, ove sezone domaći teren nije domaći teren kao što inače znači domaći teren. Pogotovo za klubove iz Turske, za Makabi ili tako nešto koji imaju jako dobru podršku sa tribina i da su im navijači zapravo 6 igrač. I Makabi jeste poznat tim koji jako dobro igra kod kuće. Tu treba napomenuti da se Hunter igrao, čini mi se bila povreda, ja mislim. Jeste, 2 minuta igrao. 2 minuta igrao, samim tim Žižić nije bio toliko loš. Postoji realna šansa da Hunter ne igra ni sledeće kolo, to je ovo kolo koje sutra počinje. Tako da opet Žižić može biti dobra opcija za fantazije. Kad smo spomenuli Žižića, kad sam čuo informaciju da se vraća iz NBA lige, to je bio jedan od igrača koji sam sigurno znao da će odmah staviti u fantaziju, međutim nešto je slabije počeo, vidjet ćemo kako će nastaviti u drugom delu sezone. A u Zenitu, ovde je bilo rapsodija, svi su pomalo igrali. Jeste. Svi su pomalo doprineli. Pengos 10 indeks, Will Thomas 14, Zubkov neočekivano 12 indeks, on je jeftin igrač, Poitres isto na klackalici bio, zaređao nekoliko loših, sad je digao na 18 indeksnih, Ponitka 20, isto Ponitka sa cenom oko 1,3, može, ali dosta je bitna i ova Evroligina formula koju niko ne zna i koja je jako, meni je idiotska, iskreno. Ne znam šta ti misliš, ali meni je katastrofa. Jeste, da. Taj rast i pad cena, nerealan. mislim da to malo
prebrzo i predinamično ide. Jest. Jer ako igrač dobar 5 utakmica i ako jednu utakmicu odigra baš loše, meni je nelogično da njemu cena padne za 15%, odnosno neki 200.000, 150.000 ili koliko god, što je za jedan budžet jedan dobar udar, a postoje realna šansa da će on nastaviti opet dobro da igra. Da. Will Thomas, mislim, za fantasy nije toliko, ume često da bude i to oko 10 indeksnih, ali sjajan košarkaš, jer sa 7 indeksnih on je uvek ima mnogo više indeksnih nego što ima poena, i to su igrači koje ja zapravo mnogo više cenim nego igrači kao Šved, koji potroši milion lopti, nesporno vrhunski košarkaš i dobar za indeksa, ali treba mu 1-2 lopte. Da. Baskonija, Valencija 71-70. Opet jedan gust meč na jedan posed. Polonara pokidao. Polonara opet 18 pojena, zato 26 indeksnih. Anri 17. Sve očekivano. Ko je ovde neočekivan? Pa Dragić je neočekivan za samo minus 2. I meni Jusufa Fall 2. Džakiri... Jusufa Fall je igrao čitavih 5 minuta. Da, i to što kažeš. Tek sad vidim, navikao sam njega da igra malo više. A Džakirija gura, nekad Ivanović gura Džakirija, nekad gura Falla, ne znaš uopšte. Pritom, meni je lično mi je Fall bolji. Ali malo je više... Ne znam. Zavisi, nadgovaraju sve ekipe, da. Zavisi, Fall je onako igrač nepreteranih mogućnosti što se tiče kretanja, sve mu ide na tu visinu i snagu, a Džakiri malo tehnički potkovani, pa sad zavisi od ekipe do ekipe. Fall indeks 2, Džakiri 5, ali Polonara je izvuku utakmicu, a Valencija, Dubljević nastavlja sa prosekom partija. Jest, Dubljević igra 27 minuta, za to vreme 5 poena, 8 indeksnih. Kalinić je krenuo se diže lepo, 20 indeksnih. Da, Kalinić je 20 indeksnih. I nije prvi put da tako bude dobar indeksnih poena. Tu je razočarenje Mike Toby, koji ima dobru sezonu, koji je zapravo nametnuo se kao i bolje rešenje na poziciji centra od Dubljevića, iako je Dubljević tu nesporno i veće ime i verovatno kvalitetni košarkaš. Jeste, i to onako na moju žalost što sam ga imao u timu Dubljevića, ali više ga nemam sad. Na momente ga imam, na momente ga nemam. Valencija je prošle godine bila u problemu, jer da se sezona završila, oni da ne bi završili u top 8, samim tim i ove godine igrali Evrokup. Oni su iskoristili taj trenutak prekidanja sezone i poništavanje svih dotadašnjih rezultata. Verovatno su shvatili da bi se vratili u Evrokup i nadogradili su tim koji može da izbori i opstanak u Euroligi, top 8. Da. Fener je dobio Asvela 22 razlike. Pa, lepo je vidjeti, mislim, meni je Fener drag tim, zato što se mnogo srpskih košarkaša i trener, naš najtroferniji, prošao kroz taj klub. I onda mi je postao drag prethodnih godina, tako da mi je i sadašnji trener je takođe sa naših prostora. Drago mi je da su dobio vjerojatno malo na uigranosti, na samopouzdanju, svemu što je potrebno za jednu ekipu i dobili su Asvel. Da, podelili su i indeks, onako lepo su se razdelili. Brown 14, Gudurić 15, Mahmutoglu 10, Dekolo 12, Dašon Pierre 10, Jan Veseli 14. Gudurić je 15 indeksnih drugi meč, u prvenstvu isto bio dobar, tako oko 15-16 indeksnih. Da, diže se polako. Tako je. A Asvel, raspad sistema. U Asvelu niko nije prešao 10 indeksnih. Da. Jedini Lighty koji je
recimo 11 poena i Norris Cole sa 10 poena, svi ostali su jednocifreni. Nisu oni ista ekipa bez Issa Falla. Pa jest, tu je Fall koji tu recimo protiv Albe Fall je sam izvukao utakmicu. Da. Imao je 50 indeksnih, Alba nije mogla da ga brani, sve su spuštali na njega i tako su jedina opcija u napadu je bio Fall. Da. To Zvezda Panathinaikos, iznenađenje, pobjeda Zvezde za mene. Također. Da. Neshvatljivo kako je Panathinaikos sa ovakvim timom i Zvezda bez Lloyda, ne znam ko još nije bio kod Zvezde. Promjena trenera, dobro, to može da bude pozitivna promjena. Tako je. Iznervirao me, ne mogu da verujem da Nedović može onako da odigra kao da je Kolom mlađi od njega, a ne obrnuto. To me jako iznerviralo. I Nedović je očekivano shodno svoje igre imao 14 indeksnih poena. Najviše imao Papa Petru i Papa Janis. Ovi svi ostali nisu ni za priču. A u Zvezdi najviše Corey Walden, koga ću verovatno ubaciti u tim u narednom kolu. Gotovo sigurno iz Zvezde. Pa ja ne znam sigurno koliko je pouzdana informacija da se Lloyd vraća. Nisam to znao, ne znam. Sad ne znam da li se vraća sad ovo kolo ili se vraća u ABA ligi, pa sledeći kola Evrolige, to ne znam, ali Walden pa nije nešto mnogo iskoristio prethodni meč, recimo, taj izostanak Lloyda. Do tada je bio naš bled, kao i čitav tim Zvezda. Ali opet i prethodni meč, znači oni su Panathinaikos 15, Zenit 7, on je posljednji dobar učinak, da kažeš, imao protiv Armanija u 9. kolu. Sve ostalo je 7 indeks, tako dalje. 11, 13, minus 3, 14. Imao je najbolji učinak u 4. kolu baš protiv Asfala u Villerbanu, tamo u Francuskoj, ali on se očekuje, njemu je cena sada cena mu je evo ga, Corey Walden 1,19 miliona i skočila mu je za 70.000, što znači da sad protiv Fenera kod kuće trebalo bi da... Reci. Pa to je cena ni gora ni dole. Cena koja može i da ode da dosta poskupima, može dosta i da pojeftini. Igrači koji su recimo 0,6, 0,7, njima cena jako malo može da pada. Sad zavisi od Voldana kako će on da odira neki naredni period. Da. Pošto ako ne znate, Evroligina formula je ta da se gledaju poslednjih 5 i poslednja 3 meča, ne znamo još na čemu je veći akcenat i jedino što znamo je da cena može skočiti maksimalno ili pasti, maksimalno 15% od cene igrača. Trenutna cena. Jesi vidio cenu Landrya Noka? Ne. Landry Noko 1,32. Šta misliš? Meni je to skupo žešće. On mi je 0,7 na primjer. Pa ne znam koliko je to skupo, s obzirom da on će vjerojatno biti glavna opcija na centru. Pored Kuzmića i Rita, koji su bledi ove čitave sezone. Da, jeste, znam. Vjerojatno će Noko tu zauzeti prvo mesto što se tiče u postavi i po bitnosti. Samo pitanje koliko vremena treba da prođe da on dođe do tog nivoa. On, koliko ja znam, on košarku nije igrao nigde. Možda grešim. Da, igrao sam on je od Albe, kako je otišao iz Albe, ali tako, on je bio u Albi prošle sezone. Da. Kako je otišao iz Albe, kad je trebao da potpiše ugovor sa Zvezdom, pa javili su na neki slučajni problemi zbog koji Zvezda nije htjela da potpiše, evo sad su potpisali, ja mislim da on nigde nije igrao, nije u nekom ritmu tom takmičarskom, pa samo to. Ali cena mislim da je korektna s obzirom da će on vjerojatno biti glavni centar. Da. Sad koliko Zvezda generalno koristi centra, to tokom igre to već... Vidjet ćemo sad sa Radonjićem, će možda bude druga priča. Bradović je totalno razočarao
mene kao trener i kao, ne znam, za fantasy me isto razočarao sa njegovim izborima. Jedino je Lloyd bio siguran, ovi svi ostali zavisilo je od utakmice do utakmice, mada videlo se baš zato što je birao samo Lloyda, svi su birali Lloyda u fantaziju i time je za Zvezdu ograničio skroz mogućnost da nekog pogodi, osim u slučajevima Voldena i ponekada Vidovca, ovi svi ostali su bili katastrofa. Čak i Lloyd nekad, u stvari je glavna enigma za Zvezdu bila pogoditi da li će Lloyd odigrao dobro ili ne. Yes. Ja nemam neko pozitivno mišljenje za Obradovića još i pre nego što je došao u Zvezdu, ali o tom potom ne moramo sad. Nećemo iznosimo neke navijačke stavove i nek to bude tajna ko za koga navija. Da. I da, vidim nije izašla cena za Tajusa uopšte. Tako da to se isto čeka. Da, to je bitna informacija. Bitna informacija jer onda Tavares možda neće igrati toliko koliko igra sad, a jako je skup, pa ćemo vidjeti kako će to se odraditi. Tako očekujemo Tavares, pad cene Tavares. Da. Onda. Što se tiče Panathinaikosa, Papa Petru 15, Papa Janis 14, Nedović 14, ostali se nismo. Nedović sa šutem 5 od 16, ima 14 indeksnih poena, tako da nek bude srećan s tim što ima s obzirom na učinak jako loš. Meni je ovo jako loše za njega na 16 poena da ima 14 indeksnih. Meni je to ne znam. Ali mislim da je to prvi put da je to dobra sredina za Nedovića posle par godina tako lutanja od tima do tima. Jer očigledno je on tu se ustalio kao jako bitan. Da, on je glavni maltene tu. Yes. Sad promenili su trenera, to treba napomenuti. Sad koje će promene sve to dalje izazvati. Da, Voras je otišao. To ne znam. A na primjer, meni je čudno, dosta mi je čudno ovo za Fostera. Foster je bio u prvih nekoliko kola bio među glavnima, sad igra protiv Zvezde igrao 3 minuta, prethodno je igrao 16 minuta, pa 13, 11, 9, 6, 4, znači njega, on je ispao iz skoro, ove posljednje 3 utakmice pre Zvezde, ali opet pa 3 pre toga igrao po 4, 6 i 9 minuta, on je skroz ispao, dok je u prvim kolima beležio, u prva 4 kola imao neki učinak, prosečno je imao oko 10 indeksa po utakmici, sad nema ni 5. Da. Čudno jako. Pa, pretpostavljam da postoji neki razlog zašto on igra manje. Sad to treba pitati trenera koji više nije tu. Da. Ali to je već neka pitanja na koje ne možemo znamo odgovor. Da. Evo Bayern Barsa, Wade Baldwin 47 na MVP kola. Da. To je ono što smo spomenuli malo pre, pobjeda Bayerna čak i nad Barcelonom, koja je do duše bila oslabljena Mirotićem. Rezultat mislim da nije merodavan, nije bila ovako ubedljiva prednost čitavu utakmicu, što je nešto pred kraj Bayern došao do neke osjetnije razlike. Da, s druge strane u Barsi nema Mirotić, igrao je Pustovi 13 minuta. Tako je. Na svoju cenu je dobar jer košta 0,38, a sada 0,33 je koštao. To je to, Kelatis 13, Abrines 14 i Smits 11. Borili su se koliko su mogli, ali očigledno Mirotić tu kola vodi. I Armani CSKA, derbi ovog kola, Zek Ledej 31 i ovde magični zver Milutinov sa 16 skokova i u napadu 30 indeksnih. Da, moramo napomenuti da je Milutinov u jednom napadu imao 4, ja mislim 4 ili 3 skoka u napadu, zato što je samo nabacivao na tablu, lopta nije htjela da uđe i na kraju mislim da nije ni ubacio posljednji put. Ali svakako to ne umanjuje njegov uspeh. Ove što se tiče, nije imao ni adekvatnu odgovor što na centarskoj poziciji iz Armanija, Tarahuski i
Da, Tarzevski 5 ličnih, minus 5 indeks. Tarzevski, da. A tako Heinz, je. tu borio se s njim. Heinz koji je nesporno jedan od najboljih centara prethodnoj deceniji, ali Milutinov na njim ima jako visinsku prednost, tako da to je iskoristio. Tu mi je samo razočarao je Rodriguez sa 6 indeksnih. Iz Milana, mada Rodriguez isto već nekoliko utakmica jako loš. U posljednja 4 kola prosječan indeks je negde 7, tako da opao je, baš mu opala cena. Da. Dobro. Pa ne znam, Armani je meni čudno sastavljena ekipa, ali dobro. Armani je divljačka meni ekipa. Da. Totalno onako... CSKA u sjajnoj seriji pobjeda, posljednju pobjedu su posljednji poraz udruživali protiv Zvezde i od tad su vezali koliko je 11 pobjeda, ako ne grešim, tako nešto. Da, oni su posljednji put protiv Zvezde izgubili, sad su na prvom mjestu. Dobro, to je to za... Mike James tu je lider ekipe, sad nekad odigra dobro, nekad malo lošije, ali svakako je James je glavna figura u CSKA. James je konstantan, imao je samo 2 puta jednocifren indeks od 1. do 17. kola, tako da je on konstantan. Čak sad. Evo, ako što se tiče mog tima, moj tim košta 15,85 miliona, imam 0,66 miliona u kasi, kao što možete vidjeti vi koji gledate na YouTube-u, a vi koji slušate na ostalim platformama ne. U mom timu su Šved, Dekolo, Davidovac, Mirotić, Papajanis, Larkin, Simon i Micić. Imam 3 izmene. Dakle, za Mirotića se ne zna da li se vraća uopšte u Euroligu, ne znamo ni šta je s njim. Tako da ne znam šta ću. Ukoliko će da igra, ostavit ću ga u igri, tako da za sad ću ga ostaviti u igri. Nando Dekolo protiv Zvezde u Beogradu. Ostavit ću ga. Davidovac, Zvezda, Fener. Davidovca ću da prodam. I za te pare ću kupiti Papa Petrua. Pošto ima još para iz kase, onda ću Šveda ostaviti. Šved mi je bio kapiten. Papajanisa ostavljam protiv Zenita. Sad iz Efesa ću sigurno nekoga prodati. A to će verovatno biti Krunoslav Simon, koga ću ja da prodam. I hajde recimo da Mirotić ne igra, prodat ću Mirotića i Simona i na tim pozicijama koje su jako loše ću kupiti Polonaru koji je sada odigrao dobro protiv Albe. Kupit ću Polonaru i kupit ću Rubit je dobro odigrao protiv prethodnu utakmicu. Žalgirisa i s kim igra Žalgiris sa Albom, ali što ne znači da će dobro igrati sa kupit ću vjerojatno Korija Higginsa i ostaće mi 700.000 u kasi. To je moj tim za kolo broj 18, osim u slučaju da Mirotić ne igra ili igra, tada će se, ako Mirotić igra, menja se, neće biti ovakav tim. Ako Mirotić ne igra, tim će ostati ovakav kakav jeste sada, kako ga možete vidjeti. Dakle, na point guardu Šved kao kapiten, Dekolo shooting guard, Papa Petru small forward, power forward Ahile Polonara, centar Jorgos Papajanis, guard Shane Larkin, Higgins na forwardu i na utility Vasa Micić. Jer verujem da će bekovska linija Efesa pokidati Asvel
jer Asvel čini mi se kao poluamaterski tim. Kada ih gledam u Euroligi, deluju mi kao u odnosu na druge mi deluju jako ružno i uopšte ih ne gotivim kao tim. Rastko, tvoj tim, cena, kasa i tako dalje. Što se tiče samog budžeta, meni je budžet malo jači, 19.335.000, znači 19,3 recimo. Što se tiče trenutno neke postoje koje je igrao u prethodnom kolu, to jeste Mike James, Shane Larkin, Corey Higgins, Nikola Mirotić, Nikola Milutinov, Nando De Colo, Trey Tompkins i Nemanja Nedović. Takođe, ovo je neizvesna još situacija, jer do sutra nadamo se da ćemo saznati da li Mirotić definitivno igra ili ne igra. Da, napomenemo, to sutra je Badnje veče, pošto snimamo ovo 5. januara. Tako. To odnosno na dan utakmice, nadam se da ćemo saznati. Do tad ja se nadam da će Mirotić stvarno igrati, tako da bi se ta moja želja ispunila, ja ću ga ostaviti. Izbacio bi Corey Higginsa, Nanda De Coloa i Nemanju Nedovića za cenu od 2,4 miliona. Mislim da mogu dovedem nekog drugog košarkaša koji će biti pouzdani. Što se tiče... To je ko? Evo, sad ćemo da... Što se tiče small forwarda, tu ću dovesti Sašu Bezenkova koji je vezao par dobrih utakmica, pa čak i da odigra loše meč, cena će mu rasti, tako da nemam mnogo da izgubim. Što se tiče garda, tu moram da vratim Aleksej Šveda, jer jednostavno čim ga izbacim to ne bude dobro po mene. A što se tiče utilitija, umjesto Nedovića ću staviti Tobija iz Valencije, jer postoji izgledna šansa da, evo, sad i Dubljević ima i Krstić pored imena, znači definitivno sigurno neće igrati sutra. Dubljević mislimo da ima COVID. Tako je, tako da Mike Tobi kao sjajan igrač, još pogotovo kad se uzme u obzir izostanak Dubljevića, mislim da ne može tu mnogo da se pogreši. Što bi značilo da mi tim trenutno je u sastavu Mike James, Shea Larkin, Saša Vezenkov, Nikola Mirotić, Nikola Milutinov, Aleksij Šved, Trey Tompkins i Mike Tobi. Da, i gledalci na YouTube-u će to moći da vide, a slušalci na ostalim platformama će da zamisle postavu. Što se tiče kapitena sam stavio Mikea Jamesa, ne igra, šta mi je mozak, Heket ne igra, da, povređen, povredama ćemo posle ovoga. Tako da Mike James na svojih mnogo minuta vjerojatno će imati još koji minut više, tako da da, znači od njega očekuješ da. Dobro. Hajde da pređemo na narednu rubriku, a to je povređeni igrači. Ja imam sad ovde spisak povređenih igrača, pa da zajedno prokomentarišemo neke. Alba, ovo je, opet napominjemo, ovo je na dan 5.1. u večernjim časovima, tako da postoji mogućnost da se nešto promeni do sutra. Alba Lorenz Breneke, iskreno nemam pojma ko je ovo, piše da neće igrati protiv Baskonije. Lorenz Breneke, to je meč koji se nadoknađivao i odigran je. To je neko zaostalo kolo, odigran je, Alba je dobila Baskoniju. Da. Kao što nije igrao ni Peyton Siva, ni Marcus Eriksson. Sad iz Alba vidjet ćemo da li će se tu neko vratiti, ali uopšte da iskomentarišemo i tu utakmicu. Alba koja je outsider na kvadrat, dobili su sad za vikend Bayern,
koji je bio favorit apsolutni, ne znam kako je izgubio od Albe, nisam ispratio utakmicu, samo sam vidio da su izgubili, a ovde dobijaju sada i Baskoniju nakon, mislim da su gubili 7-8 razlike nekoliko minuta pre kraja. Znači Alba, svaka čast za trenera ovoga Ita i za tim, stvarno ti kad gledaš Maodolo 21, Timan 21 indeks, Granger 22, Matisek 18, svaka čast. Znači igrali su sa 4, 8, 10 igrača. Polonara je opet dobro odigrao. Da, u Baskoni Polonara je opet sjajno odigrao. Gedritis onako za mene bez veze odigrao, Jusufa Fall se vraća opet na dobre indekse, Džakiri raspad. Da, opet je tu između dva centra, Jusufa Fall dobio nekako više prostora. Da, na ovoj utakmici Jusufa Fall dobio više prostora. Vladimir Lučić viđen kako šutira u utorak na treningu solo, individualno. Tako da, ja mislim da je Lučić imao koronu sad, neko će možda reći povreda, ali ja mislim da je imao COVID, ali da ko zna šta je, ali vidiš, možda se pojavi u četvrtak i u petak. Nije nemoguće, znači kad se igra na Božić, na pravoslavni Božić. Ali Lučić je sjajan košarkaš, pogotovo što se tiče indeksa, međutim izostaje neki duži period, cena mu je jako visoka, mislim da ga ne vredi ubacivati dok se još ne pokaže u kakvom je trenutno stanje. Tako je, na veliku cenu ne bih ga ubacivao za sad. Derek Walton počeo da trenira sa Asvelom, taj dečko Derek Walton, njegova cena je, evo viš, na primjer, njega nisu ubacili dalje u fantasy. Noka su ubacili odmah, Dereka Waltona nisu uopšte, iako nije povređen. I to je jedna od mana fantazija, što su dosta neažurni i dosta imaju grešaka i ova situacija sa koronom totalno ih je, nekako su se, ne znam kako se tebi čini, meni ovo rešenje sa ovim zamenama za igrače, kada neki tim ima COVID, kada više timova ima COVID, pa da se računa kao da ih nisi birao, kao da nisu igrali, a posle igraju i tako dalje. Dosta komplikovano, izvukli su se. Nije najbolje, ali nije najgore rešenje, tako da ne znam šta ti kažeš. Pa nije, ali nekako je nezgodno te utakmice nadoknađene obračunavati mesec ili neko vreme posle odigranih koji su odigrani u tom kolu. Je to trebalo biti odigrano. Samim tim što su uvodili te izmene, malo je bilo teže namestiti tim, jer kad vam daju u jednom kolu 5 izmena, pa onda se igrači oporave umeđu vremenu, pa vama realno treba opet 5 izmena da biste vi vratili tim kakav je bio pre toga, oni vam daju 3 izmene, znači vi ste već tu 2 izmene izvisili. Tako je. Tako da, malo nezgodno, nadam se da nećemo dolaziti opet u istu situaciju da moramo da menjamo pola tima jer neki tim ne igra, odlože na par utakmica i sve ostalo. Da. Hackett ne igra, propustit će nekoliko utakmica zbog zgloba. Tako je. To smo već rekli. Shelvin Mack. Više prostora za Michael. Da, više prostora za Jamesa i za neke bekove. Mack ide u Ameriku iz ličnih razloga i verovatno neće igrati utakmicu protiv Zenita, što opet daje dosta Nedoviću. Tu već razmišljam da Nedovića stavim nekako, da ga uglavim, a da je skup. Jeste. Rudy Fernandez takođe, manje igrača u rotaciji Reala, svakako rotacija Pabla Lasa su onako malo čudne i nepredvidive, tako da nikad ne možete znati ko će igrati koliko i kad i zbog čega igra, zbog čega ne igra i sve ostalo. Da, i Rudi, ne znam, znači, da li ga porodica, njegov rođan imao fantaziju. Znači, njega ni ne stavlja u fantaziju. Ne mislim zbog toga, nego možda neki drugi igrač bude imao više prostora. To, znam to, nego inače za Rudija ovako. Da. Da Gifa i Sikma out, znači... Jedni od glavnih igrača Albe, međutim,
Evo, Videli smo pokazalo se sad protiv večeras. Baskonije, da. Peyton Siva također ne igra, Markus Eriksen, Timan, Giffey, Stikma i opet su dobili. Eto, Micov, koji neće igrati opet protiv, mislim da je imao COVID. Ništa novo. Da. I to je to za povređene igrače, oni koji su već odavno povređeni, njih nećemo da spominjemo. Možemo preći na sljedeću rubriku. Poslednja rubrika u našoj emisiji je rubrika naših preporuka za kapitene u ovom kolu. I svako od nas od dvojice će predložiti nekoliko kapitena koje vam preporučujemo da stavite za kolo broj 18. Rastko, šta su tvoji izbori za kapitena za kolo broj 18 i potencijalni glavni pikovi? Ja tu ne volim mnogo da... Što se tiče kapitena, ja tu ne volim mnogo da rizikujem i svakako tu ne bi birao igrača koje su mogu da iznenade, ali ne moraju. Tu se svakako biram za neke sigurnije varijante. Moj prvi pik za kapitena ovo kolo jeste Mike James. Dobro, on igra u gostima protiv Baskoni. Da. Mirotić ako igra, svakako treba uzimati... Zavisi Mirotić koji je problem imao. Možda je bio povređen. Tako. Ako je bio povređen, treba uzeti obzir. Pojavilo se neke informacije da je neke lične probleme imao koji nisu vezane za njegovu povredu. To može biti motiv, može biti nešto što će ga omesti. Svakako je odmoran, ako ništa drugo. Da. Ako bude igrao. Nikola Milutinov, MVP Eurolige prethodnom mesecu, svakako dobar odabir protiv Baskonije. Tako da... Još neki? Shane Larkin možda iz Senke, jer verovatno mali broj ljudi će imati hrabrosti njega staviti za kapitena, jer je sposoban, videli smo prethodni par kola da ima i po 5-6 indeksnih, 4, ali ako neko može da ima 40 indeksnih, a da to nije Mirotić ili James, to je Larkin. Da. To za kapitene? Tako je. Što se mene tiče, ja bih Šveda i ostavit ću vjerojatno Šveda protiv Žalgirisa, jer je to, kao što sam rekao i malo pre za Lovernja, to je derbi, kao da je derbi VTB lige. I, je li tako igra i Žalgiris i Himki VTB? Da. Ne, Žalgiris ne igra VTB. Žalgiris ne igra, onda sam pomešao, ali u suštini to je taj, imaju te ekipe taj... kako da kažem, šmek. Žalgiris ima šmek VTB lige, tako da ću to da računam kao da je VTB, jako nije, eto, moja greška. Aleksi Šved na mesto kapitena, potencijalno. Ko može da iznenadi? Pa Janis može da bude dobar kapiten. Nedović sa 2.43 i kod kuće protiv Zenita sa odsustvom Šelvina Meka, mislim da može isto da pokida, da ima, ako je imao onda protiv Makabija u gostima 45, ako se ne varam. Imao je sad protiv Zvezde ovo, ali više mislim da je to onako da je bio dosta opušteniji protiv Zvezde, jer mu to bivši klub i tako dalje, da ne ulazim sa u teoriju zavere, ali mislim da protiv Zenita kod kuće bit će tesna utakmica i da će tu Nedović da pokaže opet da je jedan od najboljih point guardova i shooting guardova u Euroligi. Ko bi još mogao da bude kapiten? Lukas je rizičan, ali njega bih uzeo u obzir za kapitena. I eventualno Pierre Henry, koji je isto rizičan, sad govorim rizične, igra sa CSKA, veliki meč, Baskoniji treba pobjeda. Oni imaju skoro 8-9, a CSKA 14-3 i CSKA putuje iz Rusije, tako da mislim da bi tu Pierre Henry mogao da ima dobar indeks i da bi bio dobar kapitan. Ja bih možda dodao još Edija Tavareša, svakako neko ko je sposoban da i 25-6 indeksnih
bez po muke da ima, tako da, eto, možda i još neko. Upravo si jeste. Mislim, mene generalno dosta privlače igrači koji igraju kod kuće i zato mi nekad tim liči na onako ili svi gostuju ili su svi kod kuće. I uglavnom 6 od 8 igrača mi se potrefi da igraju kod kuće, osim kad se baš ne potrefi da ovi svi najbolji igrači igraju u gostima. Tako da Tavares kod kuće, na centru, s tim što Tajus ne zna da li će još da igra, novije. Pa ja mislim da još nisu uspeli da ga registruju. I igraju protiv Armanija, znači Milutinov i Tavares, 2 najbolja centra trenutno za mene u Euroligi. Upravo si potpuno, znači Tavares može, ako je Milutinov mogao u gostima da im saspe onoliko poena, indeksa i skokova, mislim da Tavares takođe može, osim ako ne uđe onu svoju epizodu budalaština i tehničkih grešaka za faul. Što isto može, što isto realno, skroz. Jeste. Eto, dragi slušalci, daj Bože da vas bude više od 5 u narednih nekoliko... A da niste rođaci, devojke. To, da niste rođaci, devojke, prijatelji i mi sa drugih uređaja, sa mobilnih telefona i ovih drugih uređaja. To je bilo to od prve i verovatno najlošije emisije od naših narednih emisija, podcasta. Ovo je sigurno sigurno jedan od loših podcasta naših koji ćete vidjeti, jer tek počinjemo i verovatno smo imali dosta grešaka i nadam se da ćete nam ukazati na greške. Možete napisati greške u komentaru na YouTube snimku, a ovako nas možete naći na Instagram stranici instagram.com/fantaziramo. To smo bili On Rast, koji ja Luka, vaši domaćini, i vidimo se za nedelju dana, neki dan pre 13. januara, verovatno 12. januar 12. januara će biti objavljena nova emisija, a i na YouTube-u će uz srpski koji slušate biti omogućen i biti urađen prevod na engleski za naše engleske babe, dede i rođake u ovih prvih nekoliko emisija koji će da nas slušaju. Pozdrav i vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.